Ljudi moji, dobrodošli na zvira. Danas ćemo vama pokazati šta sam napravio od Lego kocke. Vidite sada ovo od Lego kocke. Sada vidite ovo, ljudi moji. Napravio sam od ovo malog robota. Može kao da puca. Vidite. Ima kao pištolj. Da, ima pištolj. Može da puca. Piu, piu. I to sam i napravio. A kao što je, vidite sad ovo. Ovo sam napravio, kao Transformer. Ako vi želite, kliknite like video and subscribe i to. Ok, sad moramo ovo da vidite ovo, ljudi, kako to ide. Prvo, morate ovo. Znači, morate prvo ovo, kao životinje baš. Kao životinje. Pa, sada, moramo da sada, o, sad mi se pogledam. Okej, znači to. Super. Evo ga dobro, može i ovako. I evo ga, ljudi moji, da sam ih napravio, može kao ove noge, evo vidite, da sam ih napravio. Sad imam ove čikice, baš to što ima kao pištolj, ovo kao ima mikrofon, to imam. I evo imam i ovde robota, baš kao što ljudi vidite, imam baš robota, a sad ćete vidjeti sad ovo. Gledajte sad ovo, ovo. Mora tu. On može kao tu da bude na robota. Da. Da, da. Jeste. Šalim se, ljudi moji, samo što se malo se smenjam, baš. I evo ga, ljudi. Evo, vidite. Ovo je kao dve puške. To sam ih napravio. Da, lepo je baš. Ako vi želite napisati komentarati, na komentar, onda napišite. Baš, jako. Da. Ok, sada smo ovo napravili. Baš jako cool. Čekaj, sam sekund malo da namestim. Da namestim ovo. Šta je ovo? Neće više. Evo. Sad sam ih popravljio, baš sad mi je dobro. Sad je dobro, ide. Evo, pogledajte. Baš, jako, da. Evo, dobro, ljudi, ide sad baš to. To što sam ih napravio. To je jako super. A pogledajte ovo čikice, to kao, može kao da pomagane. Evo ga, ispred oko njega. Gledajte ovo, da. Sad sam ih napravio, ovo se kao se oni boriju. Gledaj, puu! Juj, ljudi moji, to što sam napravio, hvala vam na pažnju i ćao!